Zašto bi obeležavali dan bez mesa kada ga i onako nema na našim trpezama? Rekli su nam skoro svi anketirani građani. Razlog je, kažu, nemaju para. Upravo zato i ne emitujemo ovu anketu. Potvrdu njihovih reči nalazimo u statistici koja je poražavajuća. Da li zaista građani Srbije manje jedu? Podaci kažu da se iz godine u godinu po glavi stanovnika pojede 14 kg manje mesa. Od 2007. godine u Srbiji se beleži smanjenje potrošnje hrane. Prema podacima od pregodinu dana u toku jedne kalendarske godine prosečan žitelj Srbije pojede 35 kg mesa, negde oko 95 g dnevno. Nemac pojede 90 kg, Grk 83, Italijan 91, a Francuz najviše čak 102 kg. Ipak ima nečega u čemu prednjačimo, a to je hleb. Jedemo ga čak tri puta više nego evropljani, čak 89 kg po glavi stanovnika. Rekorderi smo u potrošnji jeftinih namirnica, kao što su hleb i krompir. U marketima kažu da se meso kupuju u sve manjim količinama, a to znači 200 do 300 grama, a voće, kao što su banane i naranđe, na komad. Ipak u svakom zlu ima nečeg dobrog. Svetska studija rađena na temu zašto nije dobro jesti velike količine mesa pokazala je da ljudi koji ne jedu meso imaju manju telesnu težinu, poboljšava im se zdravlje srca, snižava visokrvni pritisak, smanjuje se rizik od diabetesa i kancera, a i bolje se osjećaju u uskim pantalonama. Kažu da ishrana bez mesa utiče i na to da lepše mirišu i da se osjećaju srećnije, jer imaju više energije. U skladu sa ovakvim zdravstvenim pokazateljima, jasno je da ima stvari zbog kojih nije loše biti siromašan. Kada budemo počeli da obeležavamo svetski dan bez mesa, verovatno ćemo biti nesrećniji.